Pre 10 dana je smenjena lokalna vlast ovde u Vladimircima i već 10 dana imamo bezakonje gde grupa ljudi iz privatnog obezbeđenja sprečava predsednika opštine, predsednika skupštine, ljude koje je izabrala parlamentarna većina da rade svoj posao. Srpska napredna stranka više nije na vlasti u ovoj opštini, ali je očito da oni poznaju samo silu, ne poznaju ustav, ne poznaju zakone i ne dozvoljavaju legitimno izabranim rukovodiocima opštine da preuzmu odgovornost. Upozoravam ljude koji danas troše budžetska sredstva u opštini Vladimirci, koji danas obavljaju neke poslove u opštini Vladimirci, da to čine neovlašćeno i da je to krivično delo. Da je svaki dinar koji su utrošili, dinar koji je utrošen u nenamenski, protivzakonito, zato što nemaju ovlašćenje, zato što više nisu na pozicijama koje bi im omogućavale da raspolažu sredstvima građana. Danas ne verujem da će, dok je vlast Srpske napredne stranke, ti ljudi biti procesuirani. Ali za godinu, dve, četiri, kada se promeni vlast, oni će krivično odgovarati. Zato ih upozoravam da je zbog vladavine prava, zbog poštovanja ustava, zbog reda u ovoj državi, važno da Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave konačno reaguje. Oni ne reaguju već praktično nedelju dana na ovu situaciju koja je nepodnošljiva i pravno, nepodnošljiva i sa stanovišta funkcionisanja opštine, a mi ćemo se i dalje boriti i zalagati za vladavinu prava i ako treba, sednice Skupštine će biti organizovane na polju. Ako već odbornike parlamentarne većine ne puštaju u salu u kojoj se održavaju sednice Skupštine.